Kasnije snimak sa obdužnje kamere videonadzora je pokazao da je nesrećni čovek ležao u snegu pored autobusa. Grupa meštana ga je opazila i odmah pozvala policiju i hitnu pomoć. Tokom tog ranog obilaska naši radnici su obišli zgradu, kompletnu mesnu zajednicu i za Gomeksa kod autobusa su primetili beživotno telo Milana Dobrića koji je nažalost u toku noći se smrzao. Mi smo pozvali sve nadležne službe, došli su iz komunalija i odneli njegovo telo, tako da je nažalost on stradao. Prema informacijama do kojih smo došli u selu, kažu da je Milan D. nekad bio zaposlen u kazneno-popravnom zavodu u Sremskoj Mitrovici, ali da je poslednjih godina živeo kao beskućnik, bio sklon alkoholu, a da je u poslednje vreme spavao u autobusu pored koga su pronašli telo. Iz hitne pomoći u Sremskoj Mitrovici nam je potvrđeno da je ekipa izašla na teren da je konstatovana smrt muškog tela, telo poslato na obdukciju kako bi se utvrdio tačan uzrok.